Zdravo, dragici, dragici moji i dobrodošli opet u moju kuhinju kod mene. Danas na meniju imamo i ubode ova držka. Bundevu. Šta ćemo s bundevama? Nećemo praviti bundevaru, jel, da ne bude slatko. Nećemo praviti ni čurbu. Ovdje ću vam gore staviti da možete da kliknete za onu čurbu, krem čurbu od bundeve, od one Hokkaido bundeve. Ovo je obična, ova naša tamburica, kako je zovu, flaša, kako ko zove. A, napravit ćemo nešto što može da bude i vegansko, i vegetarijansko, i posno, i svakako. Ne mora biti mesa, jel da? A ako hoćete, i za one koji ne mogu bez mesa, ovo možete da vam bude kao prilog, mada je u principu glavno jelo. Nek bude prilog, pa vi sebi ispecite uz ovo šta želite. Mi sad pravimo rižoto sa bundevom. Čudno zvuči, ali ukus, ljudima, što je to lepo. Pa znači, kako meso, kako što, ja baš volim meso. Ali kad ovo napravite, pa to vam ne treba ništa drugo, osim to ovako kašikom da ga jedete. Ajmo na poslu, ja se razpičirala, kao i obično vam da se razdivanim. Treba vam manje od kila, ako uzmete bundevu od kila, ja ne znam kolika je to bundevu od kila, ovo moja od dve, pa ću ja pola od toga iskoristiti. A opet zavisi, kažem, koliko imate društva, kao i uvek, znate, odredite. Ovo može da bude, vidjet ćete na kraju koliko ostane i zavisi koliko ste ješni. Ja ću, znači, pola, negde oko kilo bundeve ovde. Rasteći, oguliti, izvaditi seme, sad ćemo sve po redu. Sad ja nešto razmišljam. Kažem vam kakva je to bundeva od kilo, pa sad imate i po radnjama, ima i na pijaci da kupite ovo na parče. Pa vi kupite neku parče tako do kile, čisto da probate, što vam je sasvim dosta za jedan obrok. Znači koja je već isečena i očišćena, može i to. I to vam je još mnogo lakše. Ja sam ovu iz bašte izvadila, pa moram da je sečem i da je čistim. Polovina, toliko će mi trebati, ovo ćemo za nešto drugo. Ima jako lijepih recepata sa bundevima. Ovo krava možete i da ispečete u rirni, malo pošećerite i pospete cimeta i samo tako kriške poređete i to je što god lijepo starinski deset. Idem da se patim s ovom bundevom, pa kad isječem na kockice, javljam vam se. Očišćena, istakla sam je tako na neke tako kockice, vidite kolike su, recimo oko dve kocke šećera ili tako, nebitno kako. I sad ćemo to sve staviti ovako u jednu činiju, da možemo lijepo da izmišamo. Ima dosta ovdje bundeve, koliko sam vidjela, možda je moglo biti malo manje, ali bože moj, ako volite, mislim da vam je dosta. Ako uzmete od kile i očistite, ovo je skoro dupla mera. Sad ćemo to malo puljiti. Ovako čisto da ne mora puno. Malo ulja. Onda malo posoliti. I malo. Biberiti, klasika u kuhinji, jel tako? I trebalo bi dodati salija. Na engleskom je sage. Ja bih rekla to kod nas žalfija, ali ovdje ne znam tačno. Ono što se meni sviđa, što se ovog ukusa tiče, je bosiljak. Znači ja ću malo bosiljka doneti po originalnom receptu i da sali. I sad to sve lijepo ovako pomešamo. Da se to ulje lijepo zalipi svuda i ti začini. Možete i rukom. Ja to obično rukom radim. Ja nisam baš tako fina ko kuvarica. I sad nam treba, umeđu vremenu na 200 stepeni smo uključili rirnu da nam se greje. Da ne zaboravim da kažem. Imamo jedan pleh. Sad ja ovdje imam neke kiflice, sam pekla na ovaj papir i ostalo samo forma od njih. Okrenem ga naopako i mogu još jednom da ga iskoristim. Što da ne. Na taj papir samo istrisemo ovo i raspodelimo onako da bude jedan sluj. Da ne budu jedne na drugom. Evo ga.
I sad to ide na 200 stepeni 20 minuta uredno da se peče. Ne bojte se, možda će se čini puno, ali spurit će se to što mi kažemo, nestaće ga, neće to biti baš toliko puno. Povrće, pečamo. I za to vreme dok nam se bundevica peče, jedna glavica, ovako jedna malo veća glavica crnog luka će nam trebati i to ćemo iseći na kockice, onako sitno. Znam da ne volite da sečete luk, ali eto, treba. Znate i sami da luk daje baš ono pravu aromu jelu i da je ono što vrlo ipo kad nešto miriši na luk, cijela kuća, odmah ste svi gladni čim osete miris prženog luka. Znači ovu glavicu iseckamo na kockice i pored luka će nam trebati oko 300 grama recimo ili ajde 3 decija, to nešto tako sam uzela, risotto pirinča. Znači ako nemate baš, evo ga rast, pirinča na polje. Ako nemate risotto pirinač, može i ovaj naš obični okruglog zrna, nije problem, je li tako? Ali ako imate risotto, onda kao njega koristite. Sad ćemo u jednu šerpu, najbolje ovako malo plitko duboko, možda možete i tiganj, ali da ima ovaj poklopac. U ovu šerpu ćemo staviti na dnu malo ulja. Koje ulje koristite ili masnoću, to sami znate. Čisto da pokrije dno, da možemo da ispržimo luk. Idemo da pržimo luk i dodajemo rižu. I sad kad nam se ulje ugrelo, ubacimo luk da ga malo propržimo. I kad nam se lukić propržio malo, dodajemo pirinač. I njega ćemo isto malo propržiti, jedno 2-3 minuta sa tim lukom zajedno. Pustimo malo da se proprži. Dok pržite rižu, morate mešati da vam ne zagori, ona će brzo da uhvati. I sad tako 2-3 minuta kad smo je malo propržili, dodat ćemo otprilike jednu kašiku suvog začina ili ako nemate začina onda može ona kocka za supu ili nešto tome slično. Ja koristim ovaj bag, on nije toliko slan kao vegeta na primjer, a ima dosta tog povrća i to radim ovako odokativno, ali jedna kašika, kažem, zavisi koji začin koristite ili jedna ona kockica za supu. Sad u to, kad vam se to dobro ispržilo, stavimo otprilike litru vode, vidjet ćete da li će trebati više, a obično to ide pirinač, koliko ste stavili pirinča pa puta 3, to je sad neka mera. Evo neki panj ovdje u začinu, ne da ćemo baš izraditi, ne moramo ga kuvati. I znači sad ovo kad provri, ostavimo da kuvamo i otprilike jedno 20 minuta, zavisi kakav pirinač koristite, obično piše na pakovanju, a uvek možete da probate. Kad se ovo zgusne, onda će vam trebati možda malo još vode, proverite, mešajte, budite tu. Znači kad provri, malo smanjimo, poklopimo, nakrivite poklopac da vam ne iskipi. I pustimo 20 minuta da nam se krcka, evo ja ću namestiti meni 20 minuta, da mi javi, pretrala sam ovo, da znam kad će biti gotovo, pa se vidimo za 20 minuta. I za to vrijeme dok nam se pirinač kuva, bundevica nam se ispekla, evo kako to izgleda, i sad ćemo uzeti recimo polovinu od toga, ostavit ćemo i polovinu toga ćemo ispasirati. Ova polovina nam je za ukus, da nam bude lijepo. Recimo, evo tako, to je sad negdje pola-pola. Ovu drugu polovinu ćemo blender ili ovaj štapni mikser, šta vam je zgodnije,
da napravimo pire ovdje. Dodajem ja u mojoj varijanti ove pržene šampinjone. Ko ne voli šampinjone, ne mora. I na kraju, da ukrasimo, dodamo preostalu bundevu. Tako da ima koji komadić da se vidi. I naše jelo gotovo. Jako lepa boja, miris fantastičan. Idemo na degustaciju. Evo, dragice i dragići moji, naše risotto je gotovo, kao što ste vidjeli. Evo, još jednom ću da vam pokažem kako to divno izgleda. Sad možete za ukras malo piršunovog lišća ili nešto, posuti od gore, ko voli. A i dekorativno, onako možda neki mladi luk da sječete ona piraja pa da bude isto dekorativno, malo zelenkasto. Evo ga. Šta god lipo, dekorativno, miriše fantazija. Sad ćemo da probamo. Jako sam ja rekla da neću više probati ovako kad je jako vriće. A šta ću, moram. Ljudi meni verujete da je to dobro. Ovako ću pažljivo malo ovo prvo, samo pirinčice. Ne znam što da vam kažem, ali nekad postoje neki ukusi koje ne možete opisati. Ovo je što god lijepo. Po želji bibera, soli, ko šta voli, mada meni ništa ne treba, ovo je sasvim odlično. Kažem, u principu je glavno jelo. Vama može da bude prilog, nije komplikovano, nije lako se pravi, nije skupo, a izdašno je. Vidite vi koliko 300 grama, to mogu 4 ljudi da jedu. Toliko za sad od mene, puno vas volim i pozdravljam za sljedeći puta. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.